Mislim da je rezultat najmanje bitan u ovom pripremnom delu. Važno je da smo dobro, po meni smo dobro odigrali utakmicu, dobro smo istrčali, tako da je rezultat najmanje bitan i mislim da smo na dobrom putu. Naravno, sigurno nismo 100% spremni, ali sigurno smo mnogo napredovali i mislim da će nam biti dosta teška utakmica, prva kvalifikacija, ali mislim naravno da ćemo opet i pregurati sve to. Pa mislim da je na nekih 70-80%. Moja neka ide procena, nisam stručan, to je moja mišlja. Pa mislim da je bolje sada u pripremnom delu nego, ne daj Bože, u kvalifikacijama ili u prvenstvu, zato su utakmice da vidimo gde smo grešili i da to sve ispravimo. Pa mogu reći da sam zadovoljan.